si promašio, dedice. Promašio? Ko promašio? Ja promašio? Vara se, sokole, dedin. Nego poteci, ne boj se, bez lova mi se ne vraće. Poteci, poteci, poteci. Ajde, brzo. Ćemo pred decu. Deto Ivane! Deto Ivane! Pomoći dođe. Hej, dedo Ivane, gde si? Pomoći, rode! Pa ti nisi, dedo Ivan. Nisam, rode, ali mi pomozi. A gde si ti? Za Boga, brate,
Molim te, daj mi malo vode, umreh od žeđi. O Bogu, ako si mi brat, daj mi još malo vode, umreh od žeđi. Daj mi još jednom vode, umreh od žeđi. Ne smem. Ne boj se, rode, nego mi pomozi. Jedan ću ti život pokloniti. Kako se zoveš? Ne boj se! Aha! Dobro! Ja sam glavom strašni Baš Čelik. Iako su ti tvoja dva života mila, ne kazuj nikom šta si ovde video. Ide! Tebi, stvori se od nekog grisku pa pođe sa mnom. Jedva sam ga se otresla. Znam da te otac meni neće dati. I da te starešina plemena za svoga gricka tražio. Gde će on mene za zeta kad može sa starešinom našim da se orodi? Zato sam i došla, Nebojša. Da ti otkrijem jednu tajnu. U našem rodu, od davnih vremena, s kolena na koleno teče predanje. Žensko čeljade ne smije da se udaje pre no što napuni 18 leta. Inače će odmah umreti. A u onaj dan, kada napuni 18 leto, ako u uzoru, kada treći petli zapevaju, pred kuću prosad stigne, onda mu se mora devojka dati. Zato ti, u peti dan od danas, uzor, sa trećim petljima sakucaj na moja vrata, onda me otac mora dati. A meni se u greh neće upisati što ti otkrih tajnu. Oprostit će mi se, jer mi je milije i da umrem nego da se rastavim od tebe. Još malo pa će i drugi petlija mladoženja spavali spav. Što ja nisam mlad. Ti bi već bio budan. Gle ti njega, pa budan je kravicin, a samo se nebe spravi. Čujte, dedido. Deda se, dedi, srce uzdeni. Ne ljuti se, dede Ivane, šalu je Bog ostavio. Evo i drugi petlje. Ajde, požuri, požuri, kravicine. Poželi mi sreću, dedice. Dobra ti sreća, sokole, dedin. Šta će ti ovdje, Griko? Vidiš, čekam. Pa čekaj, vuci te izjeli.
Otvori domaću, dođi do tvojih džep! Dobro vam sreća, momci. Pa neka, neka. Da ste mi srećni i čestiti. Ko je dobro? Dobro jutro, oče. Dođoh po tvojih čer da mi nevesta bude. Eto, tina. Pa, kome da dam sad devojku? Moram da se držim predanja roda moga. Ali predanje ništa ne veli kada su dva prosa. I ja ću ti reći, oče. Otac je starešina plemena i njegova kuća i moja kuća. I dubina kuća naša, u našoj će kući tvoje čeri biti dobro, hranit ću je medom i šećerom i bit će prva među prvima. A Nebojšina kuća nema nigde ničeg, ima samo jedan stari deda, a imam nikakve... Dost! Njega... Ta! Nemoj ti, momče, mene ne učiš pameti. Znam ja šta bi radio da je samo do mene. Ali je zavet u rodu mom od davnina takav, da na današnji dan devojka sama mladoženju vira i... Pa zato svoje darove stavite na siniju, a ja odoh po nevolju. Pa čijeg se dara ona najpre rukom maši, njegova će i biti. Čeri moja, došli su prosci da te prose i darove su doneli za tebe. Uzmi ih, čeri. Devojka je svoju sreću izabrala. Neka priđe onaj čiji dar drži ona u ruci. Kad sudbina tako hoće, neka ste srećni i dugovečni svojim blagoslovom deca. Da ste prokleti ovo od sad i za sva vremena. Ispodoh ja budala, ali nek vam je za malo. Još ćete vi za gricka čuti. Obališ glavom o stup. I još kako, sva bi se kuće zatresla. Idi mi iz ovih grička. Gde je gričko? Pošaljite grička, zove ga otak. Gričko! Ili ko on video grička? Gričko! Gde je gričko? Gospodaru, baš Čeliće silni, nađo smo ga u šumi, sigurno je uhode neka, evo ti ga pa mu sudi.
Da mu se skine s ramena glava! Milost! Milost, gospodaru. Nevolja je mene u šumu oterala. Saslušaj me, pa onda sudi. Ajde. Govori. Nevolja moja, velika, gospodaru. Meni, starešinskom sinu, preo te verenicu čobani Nebojša. Njeno i sada gde svadbu proslavljaju. A ona ti je kao cvet, kao najlepši cvet. Iz lica joj sunce sija, iz grla mesečina, iz nedara zora sjajna. A kad se nasmeši, ti se pomrači. Da, ne lažeš ti mene, a? Pa mila je meni moja glava, gospodar. Ni baš Čelik, gospodar mračne kule. Volji se njegovoj, pokorite ljudi! Šta ubi ljudi? Glavom silni Baš Čelik, gospodar mračne kule, a od danas i gospodar cele ove zemlje. Svi ste vi moje roblje. Ne celite se, radujte se. Gospodar hoće da se radujete. Čujte i počujte, ljudi! Mene i moje ljude mačne sece koplje ne probada! Čuvajte me se, ljudi, i bolje mi ne kvarite! Sili se pokorite!
Nebojša, Dine! Nebojša! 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 Zla sreća dovela ovamo ljudska duša. Velika nevolja, težak jad stače. Baš Čelik se proglasio za gospodara na celom ovom zemljom. Narod je sav zarobio u roblje, a meni sa svadbe oteo nevestu. Ej, sinko! U Baši Čelika i njegovi ljudi je sila vanzemaljska. Ali na svetu ima još veće sile. Sile nad silama. Upamti, najsilnija je, sinko, ljubav ljudska za znanjem iz koje nastade mudrost. A mudrost zna i poznaje mnoge tajne, pa i Baš Čelikove sile tajnu. Ti si starče van seba? Nisam, već govorim to što sazna duh preno što me zlotvor ne uhvati na prevaru i ne okova u ove lance. I što ne mogoše nikom živom reći, otkako samim u ovoj tamnici, kući neobičnoj. Ja znam Baš Čelikovu tajnu. Zar tajnu? Moje su kosti već trule, a duša sve jednako živi, samo da tajna koju znam ne ode sa mnom u grob. Zato me dobro slušaj šta ću ti reći, momče. Na 77. planini ima jedna pećina. U pećini živi baba. U te babe valja da služiš. 3 dana i 3 noći jednu kobilu da čuvaš i sačuvaš. A možeš je sačuvati samo ako je celo vreme jašeš i ni za tren da te same savlada. Kad je sačuvam? Onda od babe možeš da tražiš šta god hoćeš. Šta da tražim? Slušaj samo, baba ima 12 konja za jaslima. Ne zna se koji je od koga bolji. A u budžaku ima konj, kao da je gubav. Tako se čini. Iznad tog konja je mač. Uzmi tog konja i taj mač. A što baš gubavog? Da će ti se tajna kazati posle. Iđi, iđi da te zlotvor pored mene ne nađe. Evo one uhode što ga uhvati smo noćas.
Pa to je ženik! Dotrcao za nevestom! Vežite ga konjima za repove! A devojku popnite na najvišu kulu! Jedno drugog! Siti da se nagledaju! Što se ti smeješ, more? Sećaš li se kada si mi jednom život poklonio? Oduzmi mi taj poklonjeni život, a još mi ostaje moj sopstveni. Sećam se. Sećam. Sad idi kuda te oči vode i noge nose. Drugi put i oproštaja nema. Još jednom te molim, silni Baš Čeliće, dozvoli mi da se još jednom vidim sa svojom nevestom. Idi! Više niko i ništa razdvojiti neće. Samo, gledaj dotle Baš Čelika jednako da zavaravaš, kako znaš i umeš. Odgađaj što igda možeš da pođeš za njega. Hajde, odlazi! Evo ti ovo, Nebojša, da te od zla čuva i na mene seća. Idi, i neka te sreća prati. Ej, tužna je starost moja, gde mi dete ludo izgubi glavu. Sad ću ja sad, ovako star i samohran. Dobro jutro, dedice. Ti si to srećo, dedica. A tvoj te deda već odavno oplakao, samo kad si došao. Dej, ne moša s odmore, odmori se od duga puta. E, nije mi sad odmora, dede Ivan. Šta? Ne dam ti ja sad više nikud vrat da lomiš, po svetu da lutaš, tu da sedneš luda glavo, tu ti je mesto. Gledi njega, vrat da lomiš, ne dam ti ja više nikuda. Sećaš li se, dedice, kada sam bio mali, pa u šumi zalutao? Otkud ti to sad pade na um? Vidiš li, tada sam ja iz puke svoje gluposti oslobodio Baš Čelika. Bio je zakovan u buretu. Noće su me njegovi ljudi uhvatili i sigurno bih glavu izgubio, samo da ga na to nisam podsetio. I tako me on pusti na slobodu. Crni Nebojša, a ti, dedi, o tome nikad ni slovca. A kad sam ja bio mlad, pričali su stari ljudi da je nekakav div junak pobedio Baš Čelika i zakovao ga u bure. E, kad je to bilo? Bilo i biti sa. Dedice. Pričalo se.
Pa si zaboravila. Ima još nešto, dedice. Dok sam ja bio zatvoren u Baščelikovom podrumu, video sam tamo jednoga starca, sav zakovan u ljuto gvožđe. On mi otkri tajnu Baščelikovu. Sad znam kako se Baščelik može savladati. I nema mi druge, moram na put, dedice. A kada se vratim, ako me samo posluži sreća junačka, skršit ću ja zlotvora našega. E, kad je tako, sinko, da si mi blagosloven. Idi u svet i donesi tajnu kojom će zlotvora skršiti. Ostavi me, kravi sine. Ej, sokole, dedin. Ti sad ideš na veliki put, Nebojša. Svet je pun iskušenja. Nailazit ćeš na mnoga i velika zla. Ali ti se drži samo istine. Istina će ti biti najoštrije oružje, Nebojša, sokole moj. Blagoslovi, dedo. Da si blagosloven, sinko. I neka te tebi blagoslovi, brat. Sinoć Gricko prevario. Nakiti mi se, što lepše možeš, lepoto lepa. Udri na sebe ukrase i prstenje. Još večera svatbu da svatbujemo. Ne diraj me, silni gospodaru. Noćas, da, baš noćas. Noća sam čudan san ustila. Muška ruka ne sme da me dodirne, dok košulju ne izvezem na dar mladošenji. Za dragu košulju svilenu. Inače, pašću odmah mrtva. Nećeš umreti. Ne dodiraj me, gospodaru. Živa ti ja! Možda pravo zboriš, lepojko. Primi se odmah posla, uzmi košulju pa sitan vezak vezi, što brže znaš i umeš. Neću dugo da čekam. Napasti spase. Ima baš velika konj kao tica. Niko živi toga konja ne može stići. Ukrašću ga pa ćemo na njemu uteći. Gadi mi se da te očima vidim.
Najprije si me bacio zlotvor u ruke. A sad hoćeš da me spasavaš. Idi mi sa očiju. Tebi je, devojko, još do nebojše. Nebojše ti je žao kad tako govoriš. Ali je baš Čelik Nebojšu samo iz grada pustio. Pa je za njim poslao svoje dželate da ga ubiju. Tvojeg oči više nikada videti neće. Odlazi. Gubi se. Odlazi. Bogu daši mi, brat, baci me u vodu. Ja ću tebi jedno vrlo trebovati. Uzmi od mene jedno perce, pa kad ti zatrebam, samo ga malo protri. Hvala, prijatelju. Bog, babo. Bog ti pomogao, sinko. Ko je dobro? Rad bih u tebe služiti. Dobro, sinko. Za tri dana, ako mi sačuvaš kobilu, daću ti konja koga god hoćeš. Ako mi je ne sačuvaš, uzet ću ti glavu. Pristajem, babo. Pođi sa mnom. Pogledaj ovo. Babo, daj babo glavu. Daj babo. Vidiš? Babo, daj. Svi su oni bili u najmu kod mene. I kobilu nisu mogli sačuvati. More, ne plašim se ja ni tebe ni službe u tebe, babo. Nego daj ti meni kobilu da je čuvam. Evo ti kobile, sinko, kad baš hoćeš. Od svoje sudbine niko uteći neće. Kobilu čuvaj, dobro je čuvaj. Drugi je nisu
sačuvali. Gledaj ti svoja posla, babo, meni brigu ne vodi. Imaš lepu glavu, sinko. Pričuva je dobro. Thank you.
dogodilo? Beni, ribe pobratina. Šta je pobratime? Utekla mi babina kobila pa ne mogu celu noć da je nađem. Uzeće mi baba glavu. Evo je među nama, pretvorila se u ribu. Neko utri u laro po zemlji reci, dura babina kobila, čekaj. Pa kad se pojavi odmah je hvataj. Hvala pobratime. Babina kobila! Dobar čas sa kobilom. Po mene uzao čas, sinko. Nego sjaši da ti dam ručak. Pošteno si ga zaslužio. Na, sinko, jedi. Sad će, baba, sad. Pametno, u ribe, kurvo! U ribe! Bila sam u ribama, ali su ribe njegovi prijatelji, pa me prokazaše. E, babo, ja sam tebe služio pošteno. Sad mi daj šta smo pogodili. Sinko, što je pogođeno, ono valja i da bude. Pođi sa mnom. Kobilu sačuvao. Evo ti, sinko, od 12 konja biraj koga hoćeš. Šta ću ja, babo, birati? Daj najgoreg. Daj ti meni ovu gubavu ragu iz budžaka. Za mene nisu lepi. Kako bi ti, sinku, uzeo tog gubavog kod ovako krasnih konja? Daj ti meni koga ja hoću. Tako je pogođeno. Nosi. Ej, babo! Šta je, sinko? Pa gde je babo mač uz ovoga konja? Ej, uz ovog konja nema oružja. Pa ti me, babo, prevari. Nije pošteno. Bio mač, a sada taj mač nije više tu. Slušaj, sinko, što ću ti reći. Kad izađeš odavde, poprskaj njušku konju odma na vodi pred pećinom. Pa ga poteraj u najveći trg, čak u deveto carstvo. Zašto da idem čak tamo u deveto carstvo? U devetom carstvu ima grad, a u gradu carica. Tamo će ti se kazati dalje.
Jaši samo pravo, ne zaustavljaj se. Zbogom, baba, i hvala ti na savjetu. A što je drugima daleko, tebi i tvom konju domlaka je junače. Reci mi, dobar čoveče, kakvi su ovo silni junaci što se vesele na gozbi bogatoj? Iz daleka si stranč, a? Zar čuo nisi o junačkom nadmetanju što će sutra da se obavi? Nadmetanje junačko? Da, stranč. Pre godinu dana umro je naš car, a kći njegova, carica naša, dade zavet da se na sutrašnji dan, kada se godina od očeve smrti navrši, uda za momka koji pobedi na junačkom nadmetanju. Taj će postati carove zemlje. A mač... Kakav mač? Naslijedit će mač staroga cara. Priča se da je taj mač čudotvoran. Reci mi još nešto, prijatelju. Ko se može sutra nadmetati? Svaki koji ima srce junačko. Jer carstvo može samo jednom junaku pripasti. A onima koji budu pobeđeni, odrubit će se glava na sam dan veselja. Takvi su uslovi nadmetanja. Propusti me, prijatelju. I ja ću se sutra nadmetati. Dobro večer, dobri ljudi. Šta veli? Dobri ljudi! Pa ovdje dobri ljudi, jedan drugo me o glavi rada. Jesi li ti došao, čobanine, da se boriš za carstvo i caricu? Jesam junač. Slušaj mi, joj, oči da se mu... Jesi nas zabavio, ajde sad da pijemo vino. Sa svakim drugim bih pio, ali sa tobom neću. Čobanine! Pij, jer ako se naljutim, teško se tebi. Niti mi je stala do tebe, ni do vina tvoga, pustahio. I neću ga piti. Piš, čovajne! Dok ti ga nisam silom sasuo u zube. Zvekni, Svečko, zvek! Što si priko toko prek? A pameti ni za vek! Blago meni, čital vek! Zvekni, Svečko, zvek! Gle, jedan čobanin ovde. Zlo će on proći ako postane car. Zašto? Znam jednu priču, ali to vam je istina živa. Pričaj, budalo. Postao nekakav čovjek preko noći car. Kušao je sve slasti života. I kada više nije znao šta će još, naredi da ga obesem. I tu je priči kraj. Budite mi veseli, junaci. Sutra vas tužni dan čeka. Ali neka vas to teši. Carica je naša tajna.
carevina naša, sjajna, ali jedna nas muči tajna. Tajna naša, zavičajna, tajna teška, veličajna, tajna trajna i očajna. Daleko nam zemlja ode, sve ima, dvore, svode, tu su blaga, tu su zgode. Ali šta ćemo, mili rode, kad budale kolo vode? Nuto jada, nuto čuda, pamet ih uči luda. Zabavljaj se i ti, čobanine mladi. Pod suncem žive ljudi i kori od tebe. Ostavi me, doba čoveč. Nije meni do veselja i tvojih šala. A otkud onda ovdje da se nađeš? Nevolja me namerila. Nego, reci ti meni mač staroga cara. Je li taj mač uistinu čudotvoran? Narod tako priča. Neki kažu da jeste. Neki opet kažu da nije. Ja ga u svojim rukama nisam imao. Thank you.
tri pitanja postavlja carica. Prvo pitanje, šta je najlepše? Drugo pitanje, šta je najjače? Treće pitanje, šta je najoštrije na ovome svetu? Zar ne znate vi za stare jade? Um caruje, snaga valja klade. Evo me, svetla carice. Dobro, junače. Možeš li mi reći šta je najlepše na svetu? Ti, svetla carice. A najjače? Sila. A najoštrije? Dobar mač. Vodite praznoglavog laskavca. Zar nisam pogodio? Pustite me, neću da idem! Pustite me, sila je! Sila je! Zar dobar mač nije najoštriji na svetu? Šta je onda najoštrije? Kako mi ono rečete da je on? Drži se uvek najoštrijeg oružja. Hej, istina je najoštrija. Istina? A najjače? A najlepše? Šta može biti najlepše? Sloboda. Ili nešto drugo? Ne, sloboda je najlepša. Šta me ovamo dovelo? Ljubav. Tačno, ljubav je najjača. Šta veri čobanin, šta veri čobanin? Šta? Čuo sam da kaže istina, sloboda i ljubav. A da je to tačno? Možda je i nije čobanin. Pa koga zna? Znate šta? Da mi pustimo čobanina pre nas. Pa ako ga ne odvedu, znači da je u pravu i to treba reći. E tako. Hajde. Hajde ti sada, čobanine. Pošto znaš odgovore. A mi ćemo još malo da razmišljamo. Pa idem. Šta je najoštrije na svetu? Istina. A najjače? Ljubav. Hoćeš li znati ovo da odgovoriš? Šta je najlepše na svetu? Sloboda, carice. Ko te naučio da tako mudro govoriš, čobanine? Ne volja, carice. Možeš ići. Tačno je rekao čobanin. Hajde ti sad. Hajde, prolazi, junače. I poslednje, šta je najlepše na svetu? Sloboda, carice. Dobro, možeš ići. Znam sva tri odgovora zajedno. Istina, sloboda i ljubav. Od koga si to čuo? Od čobanina. Pa znao sam ja to od Vajka. Možeš ići. Silazite sa konja, junaci, pa hvatajte lukove i strele. Da vidimo... Ko je dobar strelac da kroz prsten pogodi jabuku? E, sada je meni lako, jer ja sam u stanju vrapca u letu da skinem. A meni kad se jedu orasi, ja i stelom sa drveta skidam. Ha ha ha!
čobanine, kad se ja dokopam carstva, jer ja ću biti car, prvo ću tebe u najvišu kulu obasiti. Još pobeda ničija nije. Carica vam poručuje da se u junačkom dvoboju ogledate. Ko pobedi, neka joj pristupi. Pretvarao da si mrtav kada ti strela nije naudila. Prva mi strela nije naškodila. Ali bi me druge i treća sigurno ubile. Carice. Obuci se, junače. I pripaši ovo oružje svetlo, carsko. Ono sada tebi pripada. Mudar je, hrabar i lep. Jeste, carice. Krasan je momak, carice. Nije on za tebe, momak. On je tvoj car. Da, carice. Ja oružje staroga cara pošteno zaslužim. Ali mi do tvoje ruke nije stalo, svetla carice. Niti mi je stalo do toga da budem car. Hvala ti na brizi i na staranju. Stoj! Zaustavite ga! Ma ne dajte mu! Čudan junak na konju belome. Otvori mu. Dobra vam sreća, dobri ljudi. Kakva sreća? Nema nama sreće, dobri junač. Sreća nas je davno napustila. Šta to govoriš, Kovaču?
Kakve su to zle i teške reči? Emo, junače, do nedavno smo bili ljudi slobodni, ali dođe u naš kraj strašni Baš Čelik sa vojskom svojom. Sve nas je bacio u roblje. O, unuku mome, ne boj si, sa svadbe otao nevestu, a njegov dalek svet oterao. Nego reci ti nama, junače, kakva je tebe zla sreća dovela u naš kraj, gde se samo čuje plač žena i pisak siročadi, te nas svi putnici na daleko bilaz. Čuo sam za tebe, Marko. Slava je tvoja razglašena na daleko. Čuo sam da si najbolji kovač. Pa dođu da te pitam, možeš li mi skovati još jedan ovakav mač? Na mom ognjištu vatra davno ugašena, junače. Mogu iskovati bolji. Zar? Neće biti. Da tvoji se lome kada od Čelik udare. A vidi kakav je ovaj. Daj mi, junače, taj mač da probam. Hoće li i meni Čelik seći? Kakav je ovo mač? Na maču ima neki zapis. Zapis? Kakav zapis? Protumači nam ovaj zapis, starešina. Mač je ovaj Čudotvorni. Kaljen patnjom teško, suzama i znojem. Mač je ovaj složnih ruku delo. U nevolji skolaše ga borci. Na silnika, kad se pođe smelo, svi su mači, mači čudotvorci. Tako. Vratio se, vratio se, ne budiš da. Ja sam vam po svetu išao, braćo, da nađem ovaj čudotvorni mač. Dobio sam mač u borbi. I evo me dođoh k vama da zajedno učinimo kraj Baš Čelikovoj sili. Imamo i mi srca i mišice što ne drhte pred silnikom. Jesmo, imamo. A suza i znoja od teških muka ima kod nas na svakom koraku. Ima. Kujmo onda ljudi mačeve da slobodu našu branimo. Kujmo za našu slobodu!
Zašto si opet došao? Vido su naš se moje. Sve sam za ovu noć spremio. Reci mi samo jednu reč da pristeš. Pa čim se prvi petlje oglase, usrećemo na baš Čelikovo konja. A onda širok nam je svet. Niko nas ne može stići. Odlazi, ne mogu oči da te vidim. Nemoj tako, Vido. Srce moje i dušo. Bilo mi užas teško dok sam došao do ključa od konjušnice. A kako sad da ga vratim? To više ne mogu. Smiluj mi se. A smiluj si i sebi. Pa pođi sa mnom. Sreća te čeka. Očima ne mogu da te vidim. Ušima da te slušam ne mogu. Odlazi, gubi se. Ne ponosi se mnogo, devojko. Još ćeš ti, Gricka, za milost moliti. Vernije sluge od mene nemaš, mili gospodaru. Ja sam došao, mili gospodaru. Došao sam kao tvoj sluga, verni. Vida. Šta hoćeš? Ne smijem ti reći dok mi ne obećaš da mi nećeš ništa. Govori, neću ti ništa. Ona košulja što ti je Vida veze. Jest. Nešto se dugo veze. Ja znam zašto, mili gospodaru. Vida se sa zlim dusima spregla. S vešticama se združila. Bacile čini na onu košulju. Pa ko je prvi obuče, paši odmah mrtav. Dovedite mi Vidu na veštu! A ti, ako si istinu rekao, bićeš mi doglavnik, a ako lažeš... Zvao si me, gospodaru. Od ljudi moji čuo sam, devojko, da sa zlim dusima šuruješ, da si čini bacila na košulju. Da svako ko je obuče, u onaj mah mora pasti mrtav. Nego ja ću tebe na lomaču, da goriš, pa ako izgoriš, onda si veštica. A ako ne izgoriš, znaću kome je slagao. Zašto bi lomaču gradio, gospodaru? Da ovoga se časa možeš uveriti o istini bez lomače. Naredi Gricku da košulju obuče. Pa ako umre, šteta nije velika, a mene ćeš lako kazniti. A ako mu ništa ne bude, onda su te slagali. Oblači. Milost. Oblači. Milost. Oblači! Milost. Milost. Ama, tebi kao da nije ništa. Milost! Cini, mađije. Marko,
Marko. Šta je, dedice? Sviškuj, Marko, i meni jedan mač. Učini na volju i dedinoj duši. Ne mogu, dedice, star si ti. Eto, ljudi, vele, nije to za tvoju starost. Ne može, dedice. Ma, tebe ništa ne pije. Ma, svašta ljudi gore, ali dedina dušica, on je mač. Hajde, idi ti. Marko, iskuj, dedice. Marko, molim te, Marko. Ne mogu, dedice, nemam vremena. Molim te, iskuj, Marko, Marko. Košulje, izgleda da si je za grička vezla. Gospodaru silni, baš Čelice, narod se sa oružjem krenuo na tvoj grad. A onda? Izidite vas nekolicina, pa ih razjurite. Ta njih ima kao mrava, a pred svima onaj Nebojša navukao ratničku opremu i on vodi narod. Kad si stao? Izvedi ljude pred kapiju. Nema toga mača sa kojim će on na mene da udari. Thank you.
Thank you.